Ministri poljoprivrede Litvanije, Letonije, Estonije, Poljske i Češke pozvali su Evropsku komisiju da zabrani uvoz žitarica iz Rusije i Bjelorusije u Evropsku uniju, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede Litvanije. Ministri poljoprivrede Litvanije, Letonije, Estonije, Poljske i Češke apelovali su na Evropsku komisiju da zabrani uvoz žita iz Rusije i Bjelorusije u Evropsku uniju. Apelom koji je Litvanija podnela komesarima Evropske unije traži se da se obezbedi saradnja država članica Evropske unije tako da se ovo ograničenje efikasno primenjuje u celoj Evropskoj uniji, navodi se u saopštenju. Prema rečima litvanskog ministra poljoprivrede Kestiusa Navickasa, EU je 2023. godine uvezla 1,53 miliona tona ruskog žita u vrednosti od 437 miliona eura. Napominje se da će se o ovom pitanju razgovarati na sastanku Saveta ministra poljoprivrede zemalja Evropske unije, koji će se održati 26. marta. Letonski parlament je na sednici 22. februara zabranio uvoz poljoprivrednih proizvoda iz Rusije i Belorusije. Zabrana važi do 1. jula 2025. godine, ali se po potrebi može produžiti. Ne primenjuje se na poljoprivredne proizvode koji prolaze preko Letonije u druge zemlje Evropske unije.